Dobar dan. I danas ću vam pokazati jaje koje može da stoji uz pomoć ove magije. Wow, jedva čekam. Abrakadabra, neka ovo jaje može da stoji. A sada može da stoji. Wow, vidi, stvarno jaje može da stoji. Čekaj da probam ja, Čekaj, mora da stoji. Ne, ne može da stoji. Može da stoji ponovo. Prošla se magija. Možete li ponovo upotrijeti magiju? Da. Magija. Sada ćemo opet da probam. Trebalo bi da uspije. Jaj stoji. Ma čekaj, sad ću ja opet. Opet se potrošila magija. Evo ga. Pa. Evo. Možete li još jednom, gospodine čarobnjak, da pokažete magiju? Da. Svašta. Evo, sad prvo vi probate ovo. Evo, opet ću probat. Čekaj. Ne stoji mi. Ipak to vaše čarobne ruke. Ajde vi sad. Stoji, vidite. A! Vidi, ajde mi stoji. Ajde vi još jednom probajte. Dobro. Jaj stoji! Ma čekaj, ja ću probat, šta? Mene stoji svašta, to samo vaše čarobne ruke, aj još jednom. Još jednom da vide gledaoci. Aj! Stavit se puno magije ovog puta. Zaista fascinantno. Ja sam šokirana, hvala vam, hvala gospodine. Hvala. Ispada vam čarobni štapić. Može naklon.